Pucat odande? Koji? Odande, ili ima ko? Nema, ma idem mi za Slavonske gore. Ja već idemo Slavonske gore. Slobodno za Slavonske gore. A di su oni otprilike? Nisi još gore u Hercegovskoj. Oni su u Hercegovačkoj još, a? Ja, možda u Hercegovskoj. Opa! Nemojte tako, sakrijte se malo. Sakrijte se malo da ide. Sve je minirano, valjda neće biti oko. Ljuti Petrči. To. Šuka jedan, zove. Ne vamo, samo za pustinske brave. Pogledaj šta je to. Šta više? Ovo je papovka neka, jel? Imate automat, ja međutim, vidiš ima i ovo. A papovka, čovječe. Sa kurac automat, nema biti, vidimo. Evo ti automat. Vidiš? Ma, jo. Ali nastavak Eno isto. automat. Evo ti ista ova. Kako tu oružje iz grla. Je cijelo pička. Ima tu benzina, a? Još se puši, jebem ti. Dobro je, mali. Šljemova, opreme. I ovo mu su točkovi izgorili. Može, raspa se čovječe. Što ste napravili? Pogledaj.